Almine, jesi brzo vozio? Jesi vozio brzo? Amina, nemoj u snijeg, Amina. Nemoj brzo onako da voziš, jesi čuo? Polako. Čekaj, ti uho pokrijem. Ti uho ne zjebe. Ali kako si onako brzo išao, Almine, drago. Nemoj brzo. Ali kako moraš? Nemoj tu tako. Nemoj u snijeg to. Ajde, vozi. Hoćeš brzo? Hajde. Vidi ga Sanela sad, ali nemoj brzo. Nemoj brzo. Ne. Nemoj brzo. Momak. Pazi, Amina. Jo, gledaj Aldine što ide brzo. Aj, može, aj. Nema veze to, aj ti povezi. Nema to veze, nek je tako. Ne smeta to, aj vozi. Nema će skija, kako skija? Kako skija? Jesi ga vidjela kako on ide brzo, Amina? I on se znao spustiti samo. Jel da? Hoćemo ići sada? Jeli? Evo ti brasa da sačekam. Aha. Ajde. On će sam se. On će sam.